kako mi izgledaš, dobro. Thank you.
Postavio neraskidivi savez ljubavi, koji si blagoslovio Isaka i Reveku i objavio ih za naslednike svoga obećanja. Ti sam blagoslovi i ove mladence tvoje, Nenada i Maju. Uputi ih na svako dobro delo, jer si milostiv i čovekoljubiv Bog i tebi slavu uznosimo. Otcu i Sinu i Svetome Duhu, sada i uvek, i u vekove vekova. Zaručuje se rab Boži Nenad, rabom Božijom Majom, Во имя Отца и Сина и Святаго Духа. Заручује се раба Божија Маја, рабом Божијим Ненадом. Во имя Отца и Сина your every breath.